Kako je saopštila policija, uhapšen je učenik osnovne škole Vladislav Ribnikar, koji je jutro spucao na svoje drugare u školi. Prema prvim informacijama ima i nastradalih, a kako nam je potvrdio doktor Marko Ercegovac, dvoje povređenih je van životne opasnosti. Na Vračaru je naša Đurđa Marković. Đurđa, do kakvih informacija si još došla? Dakle, sat vremena od kad je policiji prijavljena, to jest od kad je policija dobila dojavu o pucnjavi, napadač je naveden, kako smo takođe nezvanično saznali, dakle, troje povređenih je u Tiršovoj, jedno je u operacionoj sali i životno je ugroženo. Takođe smo saznali da su u školi i antiterorističke jedinice, jer je u kabinetu pronađen dranac sa 4 flaše zapaljivih materijala. Dakle, kao još jednom da ponovim, dakle, jedna povređena osoba je u teškom stanju, dakle u operacionoj sali, a dvoje je na intenzivnoj nezi.